Gospodine predsjedniče, molim vas za RTS, možete da prokomentarišete sve ovo što se dešava oko Srbice, protesti? Još čekam, žao mi je našeg naroda. Sad su mi javili, a ljudi nisam mogao da čuje, kaže da skoro svi plaču, posebno naše žene u banjama. One su nas zaustavili između Zubinog potoka i banja, pre jedno 2 kilometra pre tih barikada. I naravno, kada pogledate koje su to lice, dakle, od Ladrovcija, Samilu Štakova, sve nama poznate imena iz prethodnog perioda, jasno je, plus Jašarijev sinovac, jasno je da iza toga stoje zvanična Priština, a takođe su i... Za mene je bilo ponašanje da tome ću, želim da hladne glave i mirno o tome govorim na samom skupu, kada se budemo vratio narodu, kažem i da već sat vremena pre skupa ima više hiljada ljudi. I ponašanje NATO, jer smo mi kvora tražili smo, oni su potpisali, dakle oni nam nijednog sekunda nisu rekli da mi ne možemo da idemo u banje. Oni su to potpisali, dostavili su nam u pisanoj formi. Za to moraju da garantuju i KFOR i ELOG, EULEX. KFOR je mogao i helikopterom, onda su rekli da nisu dobili odobrenje iz Napulja. U stvari, cela igra je bila zasnovana na tome da bi oni mogli, kao mala deca, ali bukvalno kao mala deca, pre obdaništa, kako su to, jaslice, dakle, da bi oni mogli da kažu mora da bude, kako kažu, zvanične institucije Prištine. Igrali se, palili tamo gume, palili drva, pravili izmišljene lomače, šenlučili, pucali u vazduh ispred banja, su 3 puta se čuli pucanje jutros. Ne želim i ne mogu da ugrožavam naše stanovništvo i naše Srbe, divne ljude koji su me čekali i u nošnjama i spremali ljudi, spremale su žene celu noć i sire i pogače i sve drugo. Šta da radite? Neki vole puške da spremaju. Ja ne volim, ali nisam naročito ni uplašen. I ono što naši ljudi treba da znaju, ja ih na puške neću pozivati. Neću ih pozivati nikada, ali nikome nećemo dozvoliti da se puškama i svim drugim iživljavaju nad našim narodom. Hvala. Sreća, radom želim.